Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo vam spremati sočnu svinjetinu u jednom pikantnom sosu zajedno sa lukom i krompirom. I naravno da tutnemo onda to sve u rernu. Uživajte! Prvo ćemo dobro da izlupamo meso. Ja ovdje imam svinjski kare sa obe strane. Sa obe strane ćemo da ga dobro izlupamo. Mala ispravka, malo sam se zeznula. Ovo nije bio svinjski kare, ovo je bilo meso od buta. Kare je ostao u zamrzivaču. Sad ćemo da napravimo smesu u kojoj ćemo posle meso da, što se kaže, pac. Da odstoji dok mi budemo sekli luk i krompir. Bio je kečap. Začini, aleva paprika, so, začin za piletinu i biber, senf, maslinovo ulje, i mleko. Mleko se stavlja da bi meso bilo mekano. Onda dodajemo malo samo ruzmarina. I beli luk. Ja stavljam dosta belog luka, mi volimo. Vi stavite po ukusu, a i ne morate ako nećete. Sve izmešamo i ostavimo sa strane dok ne završimo sa lukom. Sad ćemo da očistimo i krompir i onda ćemo da ga isečemo na kolutove. Sad ćemo da isečemo luk na kriške, znači nećemo na kockice. Ćemo da dodamo prazi luk. Onda sečemo krompir također na kolutove. Na dno tepsije ćemo sipati samo malo ulja.
I onda ćemo da stavljamo luk. Nećemo puno masnoće da stavljamo jer je već meso potopljeno u maslinovo ulje. Prekućemo onaj krompir. I preko stavljamo meso. Malo sipate vode u ovu činiju što je bio sos, pokupite ostatak i prelijete. I sad ćemo to da tutnemo u rernu. Peći ćemo na 200 stepeni otprilike oko 40 minuta. Manje više zavisi od rerne. I evo, naše sočne šnicle u onom lepom sosu su gotove. Evo vidite kako se lepo raspada. Tako da jedva čekamo da navalimo na ovo. Nadam se da ćete praviti i da ćete javiti utiske jer ovo stvarno izgleda fenomenalno. Mi idemo da mrđamo, a vama želimo prijatan vikend. Ćao!